Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci. Ovo je emisija intervju produkcije Balkaninfo. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Aleksandar Gajšek, novinar i autor poznatog serijala Gape i publicista. Gospodine Gajšek, hvala vam što ste naš gost. Hvala vama na pozivu. Hteo bih na početku da vas pitam, pošto vas ljudi stvarno doživljavaju kao svojevrsnog tragača za nekom, ajde kažemo, suštinom duhovnosti čoveka. I vi ste započeli serijala Gape, ako se ne varam, to je već 15. godina. Da, 14. sezona je u toku, da. 2005. E sad, Aleksandre, kako ste se odlučili na takav korak? Vi ste politikolog po struci. Da. Otkud interesovanje za ovu temu? Pa nekako je to išlo paralelno. Ja sam tek u 24. godini upisao novinarstvo, a prethodno sam počeo da radim. Još na televiziji Politika sam bio primljen na jednoj audiciji. I to je ta 96. godina prelomna tačka u mom životu, jedna velika životna raskrsnica i jedno osjećanje da moram podhitno da promenim svoj život. Bogu hvala, eto, bili su tu u ponudi neke druge vere, kao što su, na primjer, hinduizam, budizam, znači, to je nešto što čini mi se ovako prijemčivije na prvu loptu, ali odlazak na Hilandar i Svetu Goru sa mojim kumom Vladom Jovanovićem i kasnije praktično upoznavanje šta to znači liturgijski život, ja sam osetio da sam kao ponovo rođen. I budući da sam već radio u medijima, pomislio sam, pa šteta je da ljudi ne znaju da ovako nešto postoji, da je pravoslavlje poput nekog aspirina koji ti je tu na stolu, tebe boli glava, ali ti niko na silu ne trpa to u usta i kaže ti to moraš uzeti i bit će ti bolje, već sloboda i ljubav, to su dve osnovne kategorije na kojima počiva praktično pravoslavlje, tako da posle moje prve ispovesti i pričešća u manastiru Prohor Pčinjski, od tada više ništa nije bilo isto u mom životu i kažem, neki moji predlozi su već tada bili prihvaćeni, iako sam radio samo kao spiker, dakle. Međutim, veoma brzo kada je došao Zoran Ostojić, on je rekao, ne može, moraš da budeš i novinar. Ovam upisujem fakultet i eto, otprilike iz te neke atmosfere, kasnije iz projekta u projekat, iz nekih ovako sporadičnih intervjua, rađa se ideja da nešto napravimo iz nedelje u nedelju u kontinuitetu. I to je zaista nešto što je maksimalno, da kažemo, obogatilo medijski prostor Srbije i ipak gledaoci su bili dosta revoltirani na rukovodstvu Studija B prošle godine, kada su odlučili da vas proglase tehnološkim viškom, da na neki način da vam daju otkaz, a s druge strane vi ste objasnili da vi nastavljate i dalje da radite. Pa tako je. Bilo mi je nekako, s jedne strane, drago što čujem da ljudima to ipak nešto znači i da su, eto, zabrinuti nad mojom sudbinom i sudbinom serijala Agape. A s druge strane, osetio sam se ružno, pa da li je moguće da Agape i eto, moja malenkost bude povod za raspirivanje mržnje, za nekim vulgarnim rečnikom i onda sam tako osetio potrebu da objavim samo jedan post na Facebooku, jer jedino praktično njega retko koristim, ali ga koristim. I eto, prosto ono sve što sam kroz taj serijal pokušavao nekako i sam da saznam, da usvojim, naročito kroz lik i delo akademika Vladete Jerotića, mislio sam da bi bilo potpuno poništeno. I nekako intuitivno sam to ovako zamislio, kao da svako od nas ima neki unutrašnji osjećaj da možda do promene treba doći, ali nema sam tu snagu, niti hrabrost da krene u nešto novo. Ta ideja da se ja osamostalim je nekako latentno tinjala godinama, čak sam dobio i sugestije.
Ali imao sam osjećaj da ne treba ništa da radim na svoju ruku. Dok god imam autorsku slobodu, a ona je bila neprikosnovena svih ovih godina, nikada me niko nije zvao da neko treba da gostuje ili kritikovao zašto je neko gost, ja sam to izuzetno poštovao i cenio, nisu me uslovljavali ni rejtingom, ni sa čim, bukvalno. Ja kažem, zašto bi ti, Aleksandre, to dirao i da nešto kasnije upropastiš, ubila bi me griža savesti. E, ovako se desio jedan trenutak i ja sam, da kažem, bio prisiljen da pokušam da vidim mogu li ja samostalno da hodam. I bukvalno, kao malo dete, video sam da mogu, da su se to pojavili neki ljudi koji su, eto, pružili čak i podršku i iznenadilo me je da je podrška stigla sa svih strana. Dakle, ne znam, od akademije nauka do čak političkog vrha. I prosto bio sam iznenađen da li je moguće da eto ljudi prate i tu emisiju i kažem vam, na tom nekom talasu želje da sve gledam kroz prizmu dobroga i da će to biti šansa za promenu kako sadržinski, tako i vizuelno, krenuo sam dalje i zaista otvaraše se neka vrata i eto, zahvalan sam Bogu da Agape ima kontinuitet. Mnogi ljudi inače tvrde da su žrtve nepravde. Kako bismo mogli da izgradimo svet sa manje nepravde? I da li smo mi kao ljudi, odnosno kao ljudska bića, uopšte sposobni za tako nešto? Pa kako da nismo? Ali jedna od prvih stvari koje sam naučio, eto, čitajući svetotačku literaturu i knjige akademika Vladete Jerotića, urezala mi se jedna veoma značajna misao. Ne možeš promeniti zlo u svetu, ali možeš promeniti zlo u sebi. To sam kasnije čitao i kod patrijarha Pavle, kod starca Tadeja i svetih otaca. Mnogo je važnije da ti kreneš u proces upoznavanja samog sebe, ili ti oboženja, kako kažu hrišćani, ili ti individuacije, kako bi rekao Carl Gustav Jung, nego da ti budeš taj koji ćeš tamo da isteruješ neku pravdu, da toliko mi je žao kada čitam upravo i na Facebooku i uopšte ovako u životu, ljudi su često nastrojeni da kritikuju, da uviđaju razne nepravde i da pokušavaju da budu neki Don Kihoti. Nekako osjećam da je to jalov posao. Sve dok mi ne uspostavimo sebe na tom putu i pokušamo da osetimo šta to znači biti biće ljubavi, a to znači upravo ne osuđivati drugog. Ja mislim da je to prvi korak, ne osuđivati drugog. To znači, ajde krenemo nekim možda ovako prijemčivijim terminom, ne ogovaraj. A to je postalo svakodnevica. To je postalo čak onako i poželjno ako se, ne znam, ljudi dogovaraju da izađu negde i da se sretnu, kažu, ej, idemo malo da izogovaramo. Jedna od misli koje ću isto zapamtiti od mog pokojnog oca Vladimira, ja mislim da je tu bio originalno, to nigde nisam pronašao. On mi je rekao, Aleksandre, kada pričaš o nekom, a taj neko nije tu, zamisli kao da je tu, pa onda pričaj. I zaista kako bi bilo sve drugačije kada bismo imali taj obzir, da li to što kažemo iza leđa nekome bi smeli da kažemo u oči i ovome. To ne znači da ne treba kritika da postoji. Ali to je bukvalno kao kada opisuju kako Bog gleda na čoveka, da on pravednika ljubi, ali i grešnika miluje. Tako da uvek treba naći neku meru kako nekome reći istinu, ali sa druge strane i da mu pokažemo koliko nam znači i koliko ga volimo. Moj jedan od kumova, Aleksandar, je dao jedan dobar recept. Kaže, ja volim da dam kompliment sa smečom. Ja kažem, šta ti je to, kume? Pa kaže, to je da kada imam nešto da možda korigujem kod nekog mog prijatelja, ja mu prvo sve hvale moguće kažem kako je to fantastično, ali, ima to ali, bilo bi još bolje samo, evo, to je taj smeč gde pokazujemo da smo zaista prijatelji i da nećemo da ostavimo nekoga u neznanju ako mislimo da možemo da mu pomognemo. S druge strane, ovaj svet se čini veoma teškim za podneti, ali se za sve krivi neki sistem zlobe koji je navodno zavladao. Da li smatrate da će se sve ovo jednog dana srušiti i da li mi možemo to da srušimo ili sistem takav da će se sam urušiti, jer nije na zdravim osnovama? Da.
Pa to je dobro pitanje. Svakako da sistem neki postoji, ali mislim da ima mnogo uobraženog mišljenja da postoji neki centar koji diriguje onda sisteme svim drugim državama i neku filozofiju. Svakako da taj, eto, neoliberalni sistem je vladajući i on donosi gorke plodove svima nama. Ali i u takvom vremenu, eto i patrijarh Pavle kaže, ne može nam ni jedno vreme, ni jedno doba biti alibi da mi ne budemo ljudi. I zaista ako pokušamo eto na nekim našim ostrvcima slobode i ljubavi da gradimo takvu filozofiju, da gradimo takvu zajednicu, počevši od porodice, pa naravno šire porodice, kumovi, prijatelji, komšije koje su takođe jako važne. To je jedna od institucija koju mi kao zahvaćeni ipak i tim orientalnim životom treba da negujemo kao najveću svetinju i zaista od malena sam učen da je komšija važniji čak i od brata ili ne znam neke uže rodbine i to se tako divno nekada negovalo da se razmenjivali kolači u svoj toj nemaštini ili kad su nestajale struje gde smo odlazili jedni kod drugih da gledamo, ne znam, te čuvene utakmice sredom koje danas imaš svaki dan po 24 sata pa više je izgubilo na svaki smisao. Eto, to je isto jedna od oaza ljubavi i slobode koju sam naučio kao mali kroz negovanje takvih odnosa. I verujte mi, ako čovek istraje na tome, neće biti uopšte u njemu potrebe da se zaleće na ne znam kakve bastilje neoliberalnog sistema, već će se grejati na tim vatrama ljubavi i slobode koje je ostvario na nekom malom prostoru. Ako to bude kvalitetno i dobro, ja sam ubeđen da će ljudi sa strane doći ovako i pružiti svoje ručice i kazati, vidi kako je ovde lepo i fino, zašto bi morao da idem da ratujem? Vladeta Erotić je stalno govorio, Hristos je doneo jedinu revoluciju, a to je revolucija koja znači pobedi samog sebe, gledaj šta su tvoje negativne strane, pokušavaj da ih pretvoriš u vrline. A kako je stanje kada je naša zemlja u pitanju? Mnogi kažu da smo mi onako najnepravednije tretirani u Evropi. I šta je po vama to što nas čini zanimljivim onima s lošom namerom? Ili ima nešto posebno? Pa, gledajte, ja bih to opet gledao kroz prizmu, možda sad mi to pada na pamet, jedna misao, Vladete Jerotića. I kad je bila akademija sada, 19. januara, baš sam izabrao taj insert. To je pitanje molitve za neprijatelja. Kaže on, kao psihijatar, nagledao sam se mnogo, mnogo slučajeva gde mi dolaze pacijenti koji su uvređeni jer ih je neko uvredio. Ali on kaže, ali nije to. Kaže, u najvećem procentu je upravo bilo obrnuto, sistem projekcije. Dakle, ono što tebi nedostaje, ti primećuješ u drugom i to mu zameraš. I onda kaže, stalno sam im govorio, čekajte polako, ali dobro, ajde, ako neka bude uvreda, kreni da se moliš za njega. Ali iskreno. Ali dugo. I nešto će se promeniti. Dakle, ako i zaista postoji nepravda, moguće je da stvarno na neki način smo obeleženi poput jevrejskog naroda, jer mi smo stradalni narod, to je definitivno. Zašto je to tako? Ja stvarno, moj um da ne može to da dopre. Ali ono što znam da mi možemo da uradimo i čime plenimo, to je da smo zaista vrlinski narod. I kao da smo večito na nekoj klackalici. Kao da ili pripadamo jednom taboru, ono kako je Milo Lompar to definisao, da Srbijom vlada duh samoporicanja, da smo najgori, da nas treba uništiti, da nam treba okupator koji će da dođe ovde da vlada, jer nismo sposobni sami sebe da organizujemo, do onih koji opet idu u ekstrem, da smo izabrani nebeski narod i tako dalje. Mislim da je zdravlje uvek na sredini, da treba da sebe vrednujemo i te kako, jer smo pružili dosta ovome svetu u svim oblastima, od nauke do sporta, umetnosti, ali sa druge strane nemojmo preterivati da smo baš toliko vredni i upravo u toj nekoj skromnosti mislim da možemo
najviše da doprinesemo. Ono što posebno mislim da nas krasi, ajde kao teritoriju, to je božanstvena priroda, prirodne lepote i bogatstva, ali ta gostoljubivost koja izgleda nama imanentna kao naciji je nešto što takođe treba da negujemo, po čemu nas eto pamte svi, ne znam, od Roberta De Nira koji je ovde bio kao stoper i bio ugošćen, kao da je bio rod rođeni, pa evo do, ne znam sada, gostiju koji dolaze kod Emira Kusturice ili Novaka Đokovića, koji osete da ovde nije sve izgubljeno, da nismo toliko opčinjeni tom neoliberalnom ideologijom i filozofijom, već da možda pripadamo onom jednom malom plemenu koje veruje da je važnije biti nego imati. Da, Robert De Niro je i nazvao ćerku. Drinu. Da, po reci, Drini. Mnogi smatraju da smo mi u stvari neumereni i da smo suviše srčani. I kada volimo i kada mrzimo, to jest i kada patimo i kada smo srećni, da nemamo neku meru, pa da zato nismo ni realni. Pa izgleda to nekako obeležje uopšte slovenskih naroda. Ja mogu da vam ispričam da sam, evo, Bogu hvala, već drugi put bio u Rusiji. I to sad, drugi put nedavno. Nekoliko susreta sa tim ljudima mi je pokazalo da stvarno slovenska, naročito Rusija, ruski narod, koji je, kako bih to objasnio, najžešći predstavnik čitavog slovenskog plemena, iz prethodnog puta, dakle, nije bilo mesta gde se mi nismo pojavili kad su čuli da smo Srbi, sa najvećim divljenjem, skoro sa suzama su prilazili i počeli da nas ljube. Ako bi trebalo da čekamo ispred neke svetinje nekoliko sata, samo se čulo, ta Serbi, svi staju i puštaju nas preko reda da dođemo da celimamo svetinje. Ali evo jedne priče koja kao da je iz pera Dostojevskog izašla, nisam ja doživeo, ali verujte mi, kao da jesam. Dakle, rođak moje supruge je bio u Sankt Peterburgu i kaže, jednog jutra je otišao na liturgiju, ali došao je mnogo ranije i kaže, imam još pola sata, bolje da izađem još malo da razgledam. I video je niz prosjaka ispred te crkve i on je rešio, još onako u crkvi je pripremio po neku rublju da svakome stavi. I tako i bi, kaže, i tamo onom poslednjem kad je stavio, on ga pitao, dakle ste vi, kaže, ja sam, kaže, iz Srbije, vi ste Srbin iz Srbije, kaže, da. Kaže, oni su skočili i ovako me opkolili. Ja sam stisao onu moju torbicu i kažem, gospodo, ja što sam imao, ja sam vam dao. I jedan od njih, zapravo, kreću isto kao po komandi, da izvrću svoje džepove, da uzimaju kape gde im je bio novac i one kutije i ovako svi stavljaju na gomilu. I jedan je rekao, gospodine, molim vas, oprostite nam. Ovo je sve što smo danas isprosili. Ali ovo sve da ide na napaćeni srpski narod. Kaže, on se prolomio od plača. Naravno da taj novac nije uzeo, ali govori o nečemu šta znači ruska duša, šta znači slovenska duša. Evo šta sam imao kao jedan događaj kada smo putovali iz Moskve, iz Sankt Peterburga za Moskvu. U vagon restoran ušla je grupa od dvadesetak mladića, onako ozbiljnih, svi ono skoro 2 metra razvijeni i veselo raspoloženi. I pošto nije bilo mesta da se svi smeste, onda su me zamolili da sednu i za moj sto, jer sam ja sedeo sam. Kažem, da, izvolite. Ispostavi se da to grupa ljudi koja, to su dva najbolja tima u paintballu u Rusiji i idu na neki turnir u Moskvu. Kad su čuli isto da sam Srbin, to je bilo takvo oduševljenje, takmičili su ko će da mi postavi pitanje i naravno da sam ja izrazio veliku ljubav i poštovanje prema njihovoj zemlji i kako sam ih rekao, kao mlad zavoleo najpre kroz literaturu, potom preko filma, pa muzika i tako dalje, ali rekao, poezija je nešto što možda pored muzike najviše cenim i u tom nekom zanusu ja izrecitujem pesmu Bulata Okudžave. Ali i ja onako sam nešto zažmurio i kad sam otvorio oči video sam da ti ozbiljni ovako mladići, većina njih je pustila suzu, a taj njihov glavni igrač, ili ja sam ga zvao Suvorov jer je kao general treba neka strategija,
je skočio, stisao me ovako i kaže, eto zašto mi volimo Srbe. Prosto, možda sam neki način malo i promašio odgovor na zadatu temu, što ste me pitali to pitanje, ali prosto je to, ću da kažem, da Sloveni s jedne strane imaju ogromnu ljubav, s druge strane zaista neki put ta ljubav može da ode u potpunu suprotnost, to ja zamišljam kao neki akumulator koji je pogrešno spojen. Znači, umesto da bljesne svetlost ili da da neku energiju, kreću vatre, kreću varnice i zato treba nam neki balans. Ja mislim da je upravo hrišćanstvo nam i Bogom dato da držimo sebe u balansu, da te ekstreme koristimo na dobro. Da li mislite da mediji forsiraju neku, da je nazovemo zapadnu priču? I da li uzimamo mi sa zapada, kao što uzimamo i sa istoka, naravno, ali da sa zapada uzimamo ono najgore? A da mediji dosta kumuju u tome? Pa mediji, da. Jedna od stvari koja me oduševila opet u Rusiji, tek tamo drugi, treći dan rekao, daj da vidimo kakva je njihova ponuda na televiziji. I bio sam zadivljen. Nisam mogao da verujem. U tih 20 kanala, prvo sam prebacio, to je bio neki igrano dokumentarni film koji je govorio o nekom njihovom naučniku. Prebacim sledeći kanal, kaže, veče sa pesnikom. I izlazi čovek, baš sam mu uhvatio početak, seda tamo kao u nekom pozorištu, na binu i govori svoju poeziju, potom nešto objašnjava, razgovara sa publikom. Treći je bio umetnički film, četvrti je bio koncert. Peti kanal imaju, potpuno je bila religija, došle, to je bio baš i veliki petak, čini mi se, ili bila strasna sedmica sigurno, gde se govori evanđelje i tako dalje. To govori sve da, znači reality programa nije bilo, crnih hronika nije bilo, to govori da je Rusija jedna odgovorna zemlja. Odgovorna zemlja ima odgovorne medije i ne može se pod plaštom slobode medija puštati sve i svašta. Ja mislim da naša publika željna da neko to dovede u red. Ali zašto se to ne dešava? Mislim da je upravo zloupotreba kroz razne svrhe od, ne znam, političke ideologije do toga da će neko prodati ne znam koliko naslova. I to je sve, ja to zovem, krvavi novac i platit ćemo mnogo visoku cenu za to što ne činimo odgovorne korake. I uvek kao primer uzimam te dane žalosti kada svi moraju da prilagode program, bude pristojan. I sećam se kad je patrijarh Pavle nas napustio fizički, jedna moja koleginica mi je posle jednog trećeg dana žalosti rekla, kaže, ja tek sad vidim koliko lepše živim uz ovakve medije, koliko nam truju mozak i koliko nam ispiraju mozak. Zar je moguće da mi se slobodno odričemo svih tih dragocenosti koji nam pruže, ne znam, kroz tu predivnu muziku, divne filmove, dokumentarni program? Šta da kažem, eto, nadam se da će i urednici i oni odgovorni koji su na vrhu države doneti jednom odluku da se kaže dosta primitivizmu. Ima mnogo tih besprizornih scena na televiziji, od tih serija, pa neke užasne muzike, pa realitija. Da li mislite da je sve to zapravo iz samo jednog cilja, profiterstva, i da televizija kao konvencionalni medij polako izumire i da se još batrga na neki način time što plasira to što će doneti profit? Pa da, pa sve to pomalo. Malo pre sam rekao da je sve u cilju i političke propagande i komercijalnih stvari, ali sve hoću da verujem, ja kao nepopravljivi utopista, da će doći vreme kada ćemo pokazati publici da mi možemo nešto drugo da pružimo. Zaprepastila me jedna misao profesorke Nede Todorović, pročitao sam u štampi, kaže, zamislite da mi sada spakujemo jedno koferče gde bismo uzeli, ne znam, seriju naših dnevnih novina, televizijski program i pošaljemo negde u svemir. I tamo neka druga vrsta bića to pogleda i kaže, Bože, kakav ovo svet dole živi, čime se oni bave. A izgleda da su u pravu oni koji kažu da, znate, ono si što.
Ono si što jedeš, ono si što čitaš, ono si što slušaš. Zaista to nekako definiše naše ličnosti. I imam isto jedan eksperiment koji je rađen baš na radio studiju B pre nekoliko godina, dok smo još imali ona tri programa. Sećam se da je koleginica koja je vodila tu oblast narodne muzike, jednog početkom meseca rekla, e, više nema vaših želja, ovog meseca samo mi biramo muziku, i ona je izabrala sve same bisere iz te narodne muzike, gradske, starogradske, i tako dalje. Posle tih mesec dana, ona je rekla, e, sad vi ponovo možete da postavljate želje. Kaže, ne znam u kom periodu, ali veoma dugom, više nije bilo ni jedne turbo folk pesme koja je bila tražena. Zašto to ne možemo da prebacimo? Neki kažu, pa li ne možeš ti pretvoriti, ne znam, u art program. Pa možeš, evo opet, ja trudim se da imam otvoreno i uho i oko za stvari koje mi se dešavaju. Bio sam prisutan, na primjer, u jednom hotelu na Kopaoniku. Pošto stalno volim filmofil sam i imam jedan disk sa filmovima, a tamo u tom hotelu radi jedan moj prijatelj koji baš se bavi tehnikom. I taj hotel je dobio jedan ogroman ekran u najvećoj rezoluciji, a pošto jedan film Terensa Malika, Drvo života, je urađen na čudesan način i ima neke sekvence upravo o tom genezisu kako je nastao život, bio sam prisutan kako su majstori tu raznosili neki materijal, kablove, penjali se po nekim merdevinama. Nismo ni mi njima smetali, niti oni nama. Mi smo pustili malo taj film i ja sam samo primetio kako jedan po jedan više nemaju potrebu da nešto pričaju i kako im je zapravo ta lepota skrenula pažnju, onda su svi ostavili to što su radili, seli i čuo sam komentar: kakva lepota. Dakle, to su, kažemo, radnici, obični, koji, ako im da šansu da to pogledaju, sigurno će odreagovati. Zamislite onda ta lepota koja se useli u srce, kako će da utiče na njegovu ličnost, kako će on tu lepotu i taj neki unutrašnji mir i harmoniju širiti dalje. I eto ti, da kažemo, zemlje blagostanja. Jedan utopistički pogled, ali ja ne bih da bežim od njega. Ali naši ljudi, što vi kažete, dakle, dosta konzumiraju ono što im se da. E sad, jedna od naših tradicija su slave i ostali verski praznici. Kako se to nekada slavilo? Da li smo zaboravili, pa danas idemo na slave gde ljudi žele samo da se napiju, pa kažu, eto, kao da se opustim zbog stresa koji je akumuliran, da li zbog posla, zbog porodičnih nekih neprilika i tako dalje. Pa evo ovako, ja stvarno ne bi ništa da osuđujem. Sve je to ljudski i zapravo slava bi trebalo da bude ta kućna slava, jedan produžetak liturgijskog slavlja. Dakle, sve to što mi imamo i taj kolač i vino, to je zapravo jedna simbolika onoga što smo radili na liturgiji. To je zapravo pričešće. Ali ja mogu da vam kažem, opet iz primjera života, to nešto što ja praktikujem kod mene, ali jedan prijatelj me zamolio da to učinimo i tamo kod njega. Dakle, ali to nije bilo ništa specijalno, zapravo došao je sveštenik i u kuću i tamo se onda presekao kolač. Kasnije, pored divnog posluženja, krenule su i neke divne pesme da se pevaju i tako se ostalo do jutra, dakle, bez preterivanja, ali ja sam ljubitelj na neki način i tu balansa. Da, asketizam, svakako, jer ako se ne odričemo, ne možemo ni osetiti punoću zadovoljstva. Dakle, onaj koji nije postao ili barem krenuo u neku dijetu, ne može da oseti čar toga kada kasnije, posle tog uzdržanja, em si ponosan na sebe, em vidiš neke rezultate pozitivne tvog fizičkog izgleda, da će ti svaki zaloga i onoga nekog tvog omiljenog jela biti mnogo slađi jer si se prethodno uzdržavao. Ali također sam pristalica, to je da kažemo, hedonističkih trenutaka koji su nam neophodni da osetimo taj osjećaj radosti u našem životu. I kako kaže u Evanđelju, gde se dvoje skupi u moje ime, eto i mene.
ako smo se skupili u ime umetnosti, ljubavi i osetili da pripadamo nekom duhovnom srodstvu, ja stvarno ne uobražavam, jer već godinama negujem neke pesničke večeri, ja to zovem vinsko-pesničke muzičke večeri, jedan put mesečno u mom domu, gde eto ja pripremim neko vino koje pravim već godinama, opet sa prijateljem, jednim prijateljima, gde, ne znam, ta neko meso koje osušim ili se za tu baš priliku sačini neko potpuno novo jelo. Dakle, ono, dar nečega što sam ja proizveo u ljubavi i radosti, gde nema upravo svih tih stvari koje smo malo pripričali, ni ogovaranja, ni vulgarnosti, ni psovki, već ima samo muzika, poezija, neko pristojno vino, hrana. Ja dobijam komentare da je to nešto slično kao što doživljavaju, na primjer, na liturgiji, da mi stižu komentari da se sutradan osetili potpuno pročišćeno. A to nam je besplatno. Znači, to svako može u svojoj kući, samo što pomisli šta sad poezija, neko će da me gnjavi, da mi tu čita neke stihove, što realno ume da bude dosadno ako je samo poezija. Ali poezija je, naravno, kao sirup koju ne možeš da nagneš iz flaše, jer je suviše jako, nju treba davati u malim dozama i razblažiti sa ovim drugim stvarima koje mi činimo. A to su muzika, anegdote i divni, prijatni razgovori. Kako, Aleksandre, u situacijama kada ljudi svoj stres iskaljuju na svoje bližnje, umeju da ne paze, eto, da su imali problem na poslu, pa dođu kući, se istresuju, ili su se napili i tako dalje. Ima li rešenja za to? Zašto se okrećemo bližnjima da na njih izbacujemo ono što nam je neko drugi stvorio, umesto da tu nađemo utočište? Pa to je nekako opet imanentno ljudskom biću, da smo najgori prema najbližima. Jer ovamo prema drugima uvek imamo i tu neku masku sa kojom želimo da budemo bolje prihvaćeni, voljeni i tako dalje. A ovde nam je u kući malo teško da nosimo tu masku, pa je skinemo i pokažemo to neko lice. Što ne znači da nije moguće pomerati tu granicu i da pružamo ljubav koliko god možemo više i upravo tim najbližima. Opet iz života nekoliko saveta dragoceni koji sam čuo. U jednom intervju jedan bračni par koji je slavio, ne znam, neku platinastu svadbu, znači 60 godina, valjda, koliko su bili u braku, i pitali su tu baku, pa dobro, ili imate neki recept? Kaže, imam. Kaže, mislim da smo opstali ovako dugo, jer nismo bili gnevni jedno na drugo u isto vreme. E, to sad treba postoji neka i životna mudrost i uopšte jedna želja da suzbijemo taj neki naš gnev, što ne znači da i ne treba da postoji. Mi moramo, inače bi stvarno kao u ekspres loncu došlo do unutrašnje neke eksplozije, da pokažemo i gnev, ali što kaže patrijarh Pavle, gnevite se, ali ne dajte da gnev zađe u srce vaše. Dakle, ako je bilo nešto u toku dana, gledajte da dok ne leknete u postelju, da to raspravite, da dođe do nekog izvinjenja. I to se vežba i uči. To nas isto crkva uči. Dakle, niko nije baš toliko rođen nezlobiv da može da samo, ne znam, trpi neku nepravdu iz njegovog nekog ugla, da je to nepravda ili da nije dovoljno poštovan i tako dalje. Ali iz dana u dan, ako bacamo drvo na taj oganj, toga da znamo da je u porodici centralno mesto ljubav, gde svako stavlja neku svoju vrlinu, da će kad tad ta vatra učiniti da možemo reći, e, toplo mi je i želim to da negujem. I najdivnije bi bilo da zapravo pokušavamo mi našim primjerom, bez toga, e, slušaj, ne sviđa mi se to kod tebe ili pogrešila si i tako dalje, već da ćutke neke stvari možda i odradimo, za koje mislimo da nije naš deo posla, ne znam, od pranja suđa pa nadalje, i
siguran sam da će proraditi griža savesti kod ukućana i reći je, čekaj, ajde, sad si stvarno preterao, daj da te odmenim. Dakle, gest u odnosu na verbalno. Kako sačuvati zdravu porodicu danas, pored svih ovih negativnih okolnosti koje nas prate? Pa to je pitanje za sva vremena, naravno. Svako treba da nađe neki svoj recept. Neke, čini mi se, darove. Kroz lično usavršavanje, kada je čovek lično onda zadovoljan, onda će širiti to zadovoljstvo sa strane, ali mislim da ti neki mali rituali, sitni, su uvek divan osveživač braka. Naravno, kroz prepoznavanje ko ima dece, naravno, i njihovih darova, pa to su sve univerzalne vrednosti. Negovanje nekih ručkova zajedničkih, odlazaka u prirodu, pravljenje kućni bioskop. Eto sad govorim šta nas čini sretnim. Gde slušamo zajedno muziku, gde plešemo, spremamo zajedno hranu i to mi je isto važno. Drago mi je da, eto, deca su zavolela kuhinju, pa sve više dolaze kod mene, od seckanja luka pa nadalje. Dakle, ta jedan sinteza svih tih ručica koje se tu skupi i onda da istražujemo neka nova jela, takođe. I naravno, da čovek treba uvek da smatra da nešto više postoji iznad onoga što je možda glavna filozofija danas, a to je use, nase i podase. A šta je to? Pa to je taj neki duhovni život. Šta je duhovni život? Pa to je kulturni život. A šta je kultura? Rekao bi Vladeta Jerotić, religija, filozofija i umetnost. On kaže da nauka ne pripada tu, već da pripada civilizaciji. Ali zaista, mislim da nam je Bog dao kulturu da bi mi bili radosni i srećni. A kako vi gledate na veliki broj razvoda? Nekako se ljudi odriču vrlo olako te institucije, naravno, braka, i čini se da mnogi nakon jedne svađe odmah preseku i kažu, ne, dosta je, kao, ja idem svojim putem. Sećate one pesme Suncokreta? Znaj, jedna svađa nije kraj. Došle su mi moje bube. Jao, jeste to veliki problem, nekako kao da sve više ogrezamo u tom egocentrizmu i gde sebe stavljamo, zapravo taj ego, na neki pijedestel gde očekujemo da svi treba nama da služe, da nam se klanjaju. A to je ne samo moralni, već onako ontološki najveći naš promašaj. I da je zapravo putokaz u nečemu drugom, da osetimo da je suština naših života služiti drugog, ne u patološkom smislu da ti budeš rob nekome, već mislim da se sva mudrost sveta ogleda samo u jednoj rečenici, a to je voleti i biti voljen. Ako to uspemo da sa... Naravno da mi moramo prvi da pružimo taj korak. Prethodno, podrazumeva se da smo valjda bili voljeni kao deca. Jer kažu psiholozi da to može da stvarno ostavi nesagledive posledice. To su govorili i Vladeta Jerotić, govori Svetomir Bojanin. Gde neki put možda bolje čak i malo razmaziti dete nego ga ostaviti nevoljenim. Jer kasnije, ma šta postigao taj čovek u životu, on je nezadovoljan. Ako sećate filma Građanin Kane, on je osvojio ceo svet, on je drmao planetom, preko svojih medija, preko svog bogatstva. Ali na kraju mi vidimo onaj Rosebud, dakle, one sanke koje tamo gore, zapravo on je odveden sa tih sanki u neki internat, otrgnut od svoje porodice za kojem je čitav život čeznuo. Dakle, to je to. Svako nek nađe svoje neke mere i uzuse, šta to znači voleti nekoga. A ljubav, je li to recept za sve? Zaštititi decu od droge, od alkohola, od agresije? Pa jeste, jer ovo su sve zapravo, čini mi se, surogati kojima, kogod da za tim posegne, zapravo traži to, da bude voljen. Eto,
to je problem zapravo smisla i sećam se kad smo obrađivali te teme da je mitropolit Porfirije koji ima nekoliko tih centara pričao kako zapravo svi ljudi koji su posegnuli za drogom govore o tom prvom doživljaju. I taj prvi doživljaj je bio neverovatan. To je ono za čim su tragali. To je taj osjećaj potpune sreće, radosti, ljubavi, napokon ljubav. E, posle toga taj osjećaj se više nikada ne vrati. To bude samo onako jedna anestezija gde ti privremeno nekako smiriš to neko unutrašnje nezadovoljstvo. Prava je sreća da je to kroz te primere koje sam mogao da upoznam u tim centrima, to je stvarno isto jedno malo čudo. Tamo kod Mladenovca smo bili gde zajedno sa profesorom Trebješaninom, gde je jedno bratstvo od jedno 30-ak njih, čini mi se, gde su slobodno tu došli, nema prisile, nema ograđenog prostora, nema kažnjavanja, nikakvog. Ima samo discipline kako bi trebalo da se živi. I kad se ustaje i šta se radi, znači svako ima neki svoj zadatak. Profesor Trebješanin, koji ima višedecenijsko iskustvo, kada smo krenuli da se vraćamo, on kaže, ja ne mogu da verujem. Ja gledam njihova lica, oni su kao jagnjad. Ja znam kako izgledaju ljudi koji imaju taj problem. Znači, vidim im u pogledu da oni žele samo na neki način da nešto izmanipulišu, da dođu do, ne znam, nekog metadona i kako dalje i da krenu dalje da rade ono što su radili. Kaže, ovde ovoga nema. Dakle, velika je milost Božija, velika je žrtva i trud ljudi koji sada su se okupili u ime toga da pomognu nekima. To znači da nema predaje do samoga kraja, jer, rekao bih, jedan stih Arsena Dedića, pre jednu godinu danas sam potpuno otkrio tog velikog autora i gotovo svakodnevno ga slušam. Jedan od najvećih, da, svih vremena. Apsolutno, da. Drago mi je da i vi tako mislite. Ali nemojte da se zaustavljamo na onaj best of 20-ak pesama, ne znam šta. Istražujte na YouTube-u njegove albume. To su tako božanstvene poruke, a jedna od njih je i ljubav ta će biti spas, trajala večno ili čas, ni smrt ne može protiv nas. U tome je rečena i sva filozofija i teologija, da je ljubav ta koja pobeđuje smrt, ili ona čuvena latinska izreka amor omnia victum, ljubav sve pobeđuje. A kada imamo problem, onda se, nažalost, većina nas seti da ima Boga i onda mu se obraćamo, a umeđu vremenu kao da je Bog nebitan kod većine ljudi. Da li ta postojanost u stvari nešto što nam takođe fali? Dakle, da znamo da je Gospod tu, da možemo da mu se obratimo i da mu se zahvalimo pre svega, jer zahvalnost je nešto što nam takođe, čini mi se, nedostaje. Jao, koliko sam puta čuo Vladetu da izgovara te misli Karla Gustava Junga. Čovek je čudovišno konzervativno biće i jedino neka nevolja može ga naterati da krene putem individuacije ili oboženja, kako bi dodao Vladeta Jerotić. Nemam tu šta da dodam, dakle, to je neki usud ljudski. Da moramo, jako su retki ljudi koji su od malena nekako predodređeni, ne znam, ili za monahe, ili da su toliko čestitog života i da su odmah bili zaljubljeni u duhovnosti, u sve te ideje, ali, evo ja opet kroz lični primer, nekako je uvek tinjala tada, uvek sam imao i kroz porodicu, vaspitanje, ali to je bilo sve onako tradicionalno, dakle, slavljenje slave, bili su mi uvek zanimljivi, moj otac imao neki stari primerak Biblije koji ja naravno čuvam, i povremeno ta kuma Jelica, koja je jedina ovako manifestno pokazivala da je religiozna, su nedeljom se okupljali, nisu odlazili na liturgije, ali su čitali evanđelja i tumačili neke. To je već meni bilo onako nekako zanimljivo, ali nisam to praktikovao. Sve do tog nekog trenutka kada sam potpuno osetio ispraznost svega onoga
što sam do tada živeo. Nekako reči Raska Lupulovića, sadašnjeg monaha Ilariona na Kosovu, čuvenog glumca, su kao da sam ih ja izgovorio. On kaže da je u jednom trenutku osetio da nigde više nema radosti. I u svemu tome što mladost sa sobom nosi, i ti izlasci, i akademija, i čuda, ti dođeš kući, ali dođeš prazan. A ovamo, liturgija, i ti vidiš da to vreme nisi proveo uzalud, da je došlo do onoga što kaže Ava Justin Popović, da smo osvetili vreme. I da čoveku samo izgleda zapravo to dato. To neko vreme koje mi treba da osvetimo. Kako ga osvećujemo? Pa u zajednici sa Bogom, sa ljudima i ljubavi. Mnogo je ljudi koji sada kažu da imaju svoje duhovnike. Da li su duhovnici potrebni ljudima? I gde tu dolazi do, da kažem, do prelaska linije između toga da gledamo na duhovnika kao na nekog savjetnika i da počinjemo da u njemu vidimo nekog gurua? Jao, hvala na tom pitanju. To je veoma značajno pitanje. Još pokojni otac Radovan Bigović se time bavio. Mislim da postoji jedna velika opasnost, a to su upravo duhovnici koji naravno da treba da postoje. Ali postoji brojne zloupotrebe. Ja sam lično slušao kako neki ljudi zapravo više nemaju svoju slobodu. Oni su je prepustili duhovniku. Duhovnik određuje šta će da jedu, šta će da piju, kako će se ponašati, šta će reći kome, kada će ići u postelju sa svojom suprugom ili supružnikom. Dakle, nasuprot onome što je centar pravoslavlja, a to je sloboda i ljubav. Naravno da jedno duhovno oko treba da to nadgleda, jer često čovek kada uđe u hrišćanstvo ume da krene malo i da umišlja, da može da upadne u prelest, pa da pomišlja da je zaista, ne znam, neki duhovni supermen kome treba drugi da se klanjaju. Ne, pravoslavlje upravo poziva na skromnost u svakom pogledu. Evo još jednog svedočanstva, čak sa Svete Gore. Skoro otac Romilo Knežević je to ispričao baš za vaskršnju epizodu. Govoreći sa igumanom jednog svetogorskog manastira, on je podelio sa njim, kaže, evo vidiš, imam ovde, kaže, nekoliko monaha koji su potpuno besprekorni. Znači, nikad nisu zakasnili na službu. Sva zaduženja su uradili perfektno. Prema svima su najljubazniji mogući. A dolaze mi i ispovedaju depresiju. Kaže, pa dobro, kako to tumačite? To tumačim time da nisu ostvarili lični odnos sa Bogom. Dakle, svakako da je liturgija identitet hrišćanstva i da ta zajednica, bez toga ne možemo upoznati ni Boga, ni ljude, ali mi moramo da budemo svesni da smo slobodna bića. Zašto, po mom mišljenju, ljudi posežu za tim duhovnicima? Zato što ih oni rasterećuju odgovornosti. A sloboda mora da ide sa odgovornošću. Ako nismo odgovorni, onda ide griža savesti. I onda čovek kaže, neću ni grižu savesti, neću ni slobodu, neću ni odgovornost, ma ne treba mi ni ta sloboda, evo, direktor će mi reći šta ću da radim, supruga će mi reći šta radim, a ovamo će duhovnik da upravlja mom životom. Au, kakav promašaj. Kakav promašaj. Mislim da to ljudi treba debelo da razmisle kome poveravaju svoje živote, jer mislim da će ih i Gospod to pitati. Da, i možda tu ima i dosta straha. I kako izaći iz straha? Gde izlazi iz toga? Mnogi jednostavno kažu da život u strahu i kao i u mržnji, da nema nekog smisla. Ali kako taj strah savladati? Pa neću reći ništa novo. Eto, opet Sveti Isak Sirin i ta knjiga prva koju sam pročitao od Vladete Jerotića, Sveti Isak Sirin i naše vreme i intervju koji smo upravo na tu temu napravili, da ljubav izgoni svaki strah. Kako doći do nje? Ne može to čovek nikome da kaže, ali možda
možda, pošto malo prepomenuh i filmove i da volim filmove, a pripremajući se za ovu emisiju, baš sam to hteo nekako da udene, možda nije baš zgodno uz ovo pitanje, ali vezano je za pitanje smisla i odgovornosti i krivice. Ne znam da li ste gledali film Papillon, Leptir. Igraju Steve McQueen i Dustin Hoffman. Crno-beli je film, remek delo, to je film za sva vremena. I Steve McQueen uzima u zaštitu Dustina Hoffmana, koji je proneverio tamo neki novac i zbog toga plaća veliku cenu. Dakle, biva u izolaciji, u samici i ne želi da ništa kaže protiv njega. I u jednom trenutku, tako iscrpljen, on doživljava halucinaciju. U toj halucinaciji on vidi sebe kako je fantastično obučen, kao neki dendi, i hoda kroz neku pustinju. A ispred njega je porota i sudija, onako obučeni kao ovaj, anglosaksonci sa svim onim kapama, ali njihova lica ne vidimo. Samo čujemo jedan strašan, duboki glas koji mu kaže, kriv si. A on kaže, nisam kriv. I ide ka njima. Kriv si, nisam kriv, kriv si. Kaže, ma ti, kaže, uopšte ne shvataš zašto smo te optužili. On kaže, ajde, kažite mi. Nisam, kaže, ubio tog Makroa. Ma kaže, mi ti ne sudimo za to. Nego kaže, zašto ti mi sudite? Sudimo ti za najveći greh koji može da počini ljudsko biće. On tu stane i kaže, a šta je to? Kaže, sudimo ti jer si protraćio svoj život. Steve McQueen stane, spusti pogled i kaže, kriv sam. I krene se vraća nazad. Da ne bi to doživeli u jednom trenutku, kao što Kafka u genijalnom procesu slično to opisuje, kako vidi, znači oni hoće da kolju Jozefa K., ali on vidi tamo u jednom prozorčetu jedan lik, kaže, jedan slabačak i mršav čovek, vidi siluetu, to je zapravo on. Ali u jednom fantastičnom tumačenju, u toj svetlosti, inače u romanu gotovo da nema uopšte svetlosti, on vidi svoj lik onakav kakav je trebalo da bude. Zašto je rođen i stvoren, a svi smo stvoreni da budemo svetitelji. Nema predodređenih za to. On video da nije ispunio taj zadatak. I zato i završava genijalno taj roman rečima, i stid će nas nadživeti. Dakle, zamislite da će to da nas prati kasnije u eonima eona, ta jedan osjećaj promašenosti, da nismo bili dovoljno hrabri, da skinemo tu ljušturu, da postanemo biće ljubavi, da opraštamo, da ne osuđujemo, bez obzira što smo doživeli i neke kolapse i katastrofe ljubavne, da smo osetili da smo bili izigrani, prevareni, ne smemo da odustanemo. Ali, za to su nam potrebna dva krila, kako kaže Hristos. A to je da budemo mudri kao zmija, bezazleni kao golubovi. Ja mislim da Vladete Erotić ni jednu rečenicu nije više puta citirao nego upravo to što nam je Hristos rekao. Šta to znači? Da razvijamo ljubav i dobrotu koliko god možemo, a paralelno da razvijamo i znanje. I kao što je otac Tadej rekao, nije za džabe rekao. Kakve su nam misli, takav nam je život. Dakle, mi smo oni koji možemo da jedan deo, makar svog života, definišemo našim stavom, našim osjećanjima i onima što pružamo drugima. Ma kako da ne, ali imam ja tu jednu dopunu. Jedan naš jako duhovit kolega, Zoran, koji je, da kažemo to, i komponovao jednu melodiju koja se baš zove Agape, jedno vreme smo je puštali kao potpuri u emisiji, ali tako neki put kada izgubi dobro raspoloženje, ja sam ga sreo i kažem, ajde digni glavu, šta je otac tada i rekao, kakve su ti misli, takav ti je život, ne kaže, ne imam ja nešto bolje. Kakve su mi misli, dobar mi je život. To mislim da je da. Isto velika istina. Da, pa da, to je nažalost danas tako, da. Ali, što kaže Emir Kusturica,
Kaže, ovaj, čovek upada u depresiju. Pa kaže, ne, današnji čovek povremeno upadne u trenutak radosti i sreće, a živi u osjećanju depresije. Da, davi se non stop da. U tome. Da. A, ipak, mnogi govore da se ne može učiti na tuđim greškama. I onda se postavlja pitanje da li postoji recept za mudrost. A i od mnogih ljudi koji su... koji važe za mudre, smo čuli da ne postoji. E sad, da li zaista ne postoji? Pa, evo opet kroz anegdote. Kad sam snimao jednu epizodu sa Vladetom, baš je bila namera u njegovom životu. I ja sam ga pitao, eto, da kaže neke stvari, gde on stvarno ispovedao nešto što nikada ne bi mogli da povežemo sa Vladetom. Da je... pao na avgust u gimnaziji iz fizike, da je bio nestašan, da je tri puta bio na ivici izbacivanja iz gimnazije zbog nestašluka, da je voleo ulicu, da je voleo fudbal, atletiku i tako dalje. Ali kaže, šta to može da koristi drugima? Ja nisam se tu složio s njim. Mislim da možemo mnogo da čujemo pametnih stvari i da nam to bude putokaz. Jedna rečenica Emira Kusturice koju sam čuo kao srednjoškolac, kao gimnazijalac, je jako uticala na mene, ohrabrila me je. Jer vidite, kaže on, snimaju ga u Americi, on već ima dve zlatne palme i zlatnog lava. I kaže, evo, baš ovo upućujem, kaže, mladima, kaže, koji misle da nisu ni za šta. I ja, kaže, isto mislio sam da nisam ni za šta. Ali tako, kaže, probudi mi se ljubav prema knjizi, pa me roditelji poslali u Prag, evo, i evo, danas imam kao... da kažemo, neki rezultat, ali i dalje sumnjam u sebe. Pa sumnja je potpuno imanentna našem biću. Vladeta je imao jedan esej, siguran sam da sam nesiguran. E sad, šta nam daje sigurnost? To je upravo ta ljubav. I evo, još jedna divna anegdota. Ništa nisam lepše čuo da je neko uputio mladima kao poruku. Dakle, 14. Beogradska gimnazija je imala veliku proslavu, jubilej, i okupili smo se u Beogradskom dramskom pozorištu, smenjivali su se deca sa programom, ali i neki ugledni ljudi koji su završili tu gimnaziju. Jedan od njih je i sadašnji predsednik SANU, Vladan Kostić. On je izašao i tako je divno pričao o tom dobu, o, ne znam, podelama na Rolling Stones-e i Beatles-e i tako dalje. I veoma je kratko to sve pričao i samo je na kraju rekao. Kaže, dobro, vi sad od mene očekujete da vam jama kaže nešto mudro. A ja nemam ništa mudro da vam kažem. Ja mogu da vam pričam samo o mojim promašajima i mojim greškama. A po mudrost morat ćete ići sami. Kako je divno, rasterećujuće i nema osuđivanja, moraš da budeš ovakav, onakav. Ali budi i tvoju odgovornost da si ti taj koji odlučuje o svom životu i kako ćeš ga ti formirati. Da, neki tvrde da je sva mudrost zapravo napisana, da se nalazi u knjigama, a da li smo se mi malo otuđili od knjiga u ovoj novoj eri računara, tableta, telefona? Pa, svakako da jesmo. Pa, moram da kažem da ja dugo mi je trebalo da zavolim knjigu. Više sam voleo ulicu neku knjigu. I, međutim, knjiga je stvarno za sva vremena. Ona će pobediti i ove tehnologije će, čak možda i televiziji, ko zna šta sve. Ali mislim da knjiga ostaje knjiga i da, kako sad probuditi ljubav prema knjizi? To je stvarno dobro pitanje. Ja sam, eto, iz lične potrebe i želje da možda i gledalci dobiju ljubav prema knjizi, napravio jedan mini serijal Religije u svetskoj književnosti. Pa smo krenuli od Epa o Gilgamešu pa do ruskih i nemačkih klasika, kao što su, ne znam, Goethe, Tolstoj, Dostojevski, Kafka i Mann. I postavim ja pitanje profesoru Draganu Stojanoviću. Kad smo završili epizodu o Tomasu Manu, rekao, pa dobro, profesore, šta biste vi sada rekli kao sugestiju nekome ko treba da uzme, da pročita neki roman od nekoliko stotina strana? Koja mu je, rekao, plata? Pa kaže, plata nije sigurno materijalna. Ali kaže, ja sam ubeđen da bilo ko pročita jedno ozbiljno delo beletristike sa iole razumevanja,
da on posle toga više neće biti isti čovjek. Da će on, dakle, taj sadržaj će interiorizacijom postati deo njegovog bića. I on će drugačije onda posmatrati život. To je jedna velika istina i ono što mi je posebno drago, ako mogu da ispričam i to kao anegdotu, da sam pre 2 godine imao jedan susret na ulici, tačno bio 3. januar, ja sam se vraćao kući sa mojim sinom iz bioskopa, bio je veliki minus i čekali smo 30 jedinicu autobus. I jedan radnik gradske čistoće, romske nacionalnosti, me je video iz daljine i počeo da se smeje i da mi prilazi i na kraju se pozdravi smo mi. I on kaže, poštovanje za vaš rad, rekao, poštovanje za vaš rad. Kaže, najviše volim da gledam, kaže, Vladetu Jerotića na YouTube-u, kaže, to preslušam. A kaže, naročito ona epizoda o Dostojevskom, kada je bio sa profesorom Stojanovićem. Pa kažem, šta se tu dopalo? Kaže, uf, kaže, to je sve bilo jako pametno. I kaže, ja sam posle toga uzeo i slistio braću Karamazove, Zločin i kaznu, i evo ostalo mi još malo od Idiota, kaže da... Pa kažem, pa šta vas je tu privuklo? Kaže, ne znam, ali ja sam, evo, kaže, zavoleo knjigu, počeo sam i drugo da čitam, i na kraju, ja nisam stigao da ga pitam ni kako se zove, ni... Došla mi je ideja čak da ga ugostim u Agape. Ali, ovaj, umesto ja da ga pitam kako se zove, on meni kaže, ali da vam kažem nešto, Andrić je za mene bolji pisac, kaže, od Dostojevskog. Šta da vam kažem, knjiga je zapravo neophodna, čini mi se da niko od velikih, koliko god je bio darovit, od naših naučnika Tesle, Pupina, Milankovića, do naših genijalnih umetnika, kao što je Emir Kusturica, on to beleži fantastično isto u svojoj knjizi, da je bežao od knjige, nije ga to zanimalo, on je volao da se potuče na ulici, on je volao da ide među cigane na Goricu. Al majka, uzmi knjigu, uzmi knjigu. A Murat, otac, bio mudar i kaže, pusti ga od Čepića. I stvarno pozvao ga je na jednu promociju knjiga Branka Ćopića i on dobije knjigu sa potpisom, pročita i odčepi. Dakle, on ne bi bio kadar, siguran sam, da na taj način prenese opet i svu tu divotu i presnost života na ulici, da nije imao to iskustvo, ali da nije imao iskustvo i knjige. Naravno da je on predodređen za to. On prvi novac koji je zaradio bio je tako što je unosio ugalj sa svojim drugarima u kinoteku. Ali on nije otišao da se napije posle u kafanu kao njegovi drugari, već je otišao i pogledao film Žana Vigoa, L'Atalanta, koji se trajno utisnuo u njegovu svest i on i dan danas misli da je to možda i najbolji film pored Rubljova svih vremena i koristio je te citate iz tih filmova. Dakle, ako hoćemo da zaista napredujemo kao ličnosti, onda moramo da uđemo u taj svet knjiga i da napravimo jedan mali napor, to je borba velika sa samim sobom, ali kasnije to donosi neprocenjive osjećaje radosti. Jedan od razloga zašto volimo emisiju Agape je, eto, i profesor Jerotić obeležio, da kažemo, taj serijal, naravno i uz vas. Da li možete da nam kažete kako je izgledao vaše upoznavanje, vaš prvi susret sa gospodinom Jerotićem? Pa mogu, da. Moj prvi susret je zapravo odlazak na jedno njegovo predavanje. Bilo je u Domu omladine i posle toga sam odlučio da kupim njegove knjige i zamislite, tad sam radio na televiziji Politika. Prolazilo je neko vreme, ja sam ušao u neki štrajk, tamo nisam teo da se vraćam, nešto smo se bunili i ostao sam bez posla. Samo sam čitao neke reklame na Radio Beogradu i tu me Brana Milunov onda pozove, kaže, čekaj, ovamo su došli sada Lila i Ostoj, ajde, doćiš ti tamo. I oni me brzo prihvate. I sve vreme, kažem, fermentira ta ideja da bi ja volao da uradim jedan razgovor sa njim. A nisam imao ni jedan novinarski zadatak. Najobičniji. Ni da napišem vest.
I jedan, da kažemo, slučajni susret upravo na studiju B. Čitao sam vesti, izlazio sam iz studija uveče i gledam i ne verujem. Vidim da mi ide u susret Vladeta Jerotić u društvu Živadina Mitrovića i Đakona Ljube Rankovića da govore o sabranim delima Vladike Nikolaja. I tako se desilo, jedan uzani hodnik, ja se ovako sklonim u stranu i prvo prođe Đakon, pa Žika, i Vladeta ovako pogleda me i zaustavi ovako prstom, kaže, mladiću, želim nešto da vam kažem. Reku, izvolite. Kaže, mnogo volim da slušam vas kako čitate vesti. To je bio i ostao moj najveći kompliment u životu. Prvo sam bio oduševljen da on zna da ja postojim. Drugo, da vrednuje to što ja radim. E, onda sam rekao, slušaj, ti moraš da pozoveš ovog čoveka i iznesi mu tu ideju. I tako je bilo, ja sam ga pozvao telefonom i rekao mu ideju, on kaže, pošaljite mi pitanja. Na svu sreću, ta pitanja su se njemu dopala i verujte mi, možda taj prvi intervju, dakle, to je 97. godina bila, je možda bio i najbolji koji smo ikada uradili. I sad kad je bila akademija, tražio sam neki insert koji je mnogo jak, koji ima snažnu poruku i da time otvorim. I rodila mi se ideja da čujemo njegov glas iz tame, zapravo. Kad se ugase svetla, kad treba da počne program, da iz te tame Vladeta progovori. Ali da onda polako u fade in ulazi i on, jer nikad to neću zaboraviti. Tačno sam osetio kao da je nešto prostrujalo u toj njegovoj sobi i u našim dušama. Jer on je počeo ovako da nešto ide okicama i da priča nešto jako uzbuđeno. Elem, kako izgleda taj citat? Njime smo završili uopšte taj intervju. I ja ga iskoristio sada za akademiju. On glasi ovako. Ne prođe dan, a da nije čoveku moguće i dato da prepozna Boga. Bilo u čemu i kako. I onda navodi, kaže, ima ono budističko, kaže, mada se moji pravoslavni možda neće složiti. Prhne ptica s grane na granu, eto ti satori. Dosta je to, kaže, duga, dečiji smeh, ptica neka, prosvetljenje. I to je tako izgovorio kao da je on zaista zračio nekim prosvetljenjem, nekom svetošću. To je apsolutno bila i personifikacija njegovog života. On se trudio u svakom danu da prepozna Boga i da to njegovo prepoznavanje nama pomogne i nekako izoštri vid i čula, jer kaže da smo možda u 21. veku nekako malo osujećeni, da su ta čula malo oštećena. Ali takođe je bio ubeđen da je svakome dato, jednom barem u životu, da upozna ili da bude u blizini nekog Božijeg čoveka. I da hteo on to ili ne, da će nešto iznutra da uzdrhti i da kaže, ovo je Božji čovjek. Da, on je bio, hajde da kažemo, erudite, altruista i neuropsihijatar koji je prekinuo tu svoju karijeru da bi predavao na Bogoslovskom fakultetu i tu je bila i manje primanje bilo posle sve. Znači, bukvalno je, on je zaista bio jedan, prosvetitelj, iscelitelj. Pa kako da nije? Ja stvarno, evo, to stalno pričam, da sam konsultovao i njegove kolege, akademike, intelektualce i tako. Da li smo mi imali nekog sličnog u skorije vreme ili u istoriji? Niko ne zna da smo imali, zato što verujete da njegova agenda gotovo da svakog dana je bila puna. Da li je to tribina, promocija, predavanje, agape, turneje po Srbiji, znači nema grada, maltene sela gde on nije bio, gde je odlazio. I sećam se, kad smo snimali jednu epizodu kod mitropolita Porfirija u Zagrebu i sedimo na aerodromu i čekamo kofere, vratili se u Beograd, i ja ga pitam, rekao,
A profesore, nikad vas nisam pitao odakle vam snaga. On je tada imao 91 ili 2 godine. On kaže, pa pobogu Aleksandre, kako vi kao hrišćanin možete tako nešto da me pitate? Pa rekao, zašto? Pa kaže, postoje duhovni zakoni. Što više daješ, više primaš. Što više voliš, bit ćeš i više voljen. I ja to zamislim zaista kao neki onako duhovni bicikl koji ima onaj dinamo i ako mi okrećemo te pedale, ako plivamo uzvodno, voleo i o tome da priča, da je čovek zapravo sklon toj entropiji. Šta znači entropija? To je jedna snaga koja nas vuče unazad ako bi se mi prepustili. Ali ne, čovek je pozvan da pliva uzvodno. To znači da savladava svoju prirodu, a kako plivamo uzvodno, sve smo bliži tom izvoru i nekom čistijem načinu života. I profesor Jerotić je, eto, upokojio se baš na vaš rođendan, ako se ne varam. Jeste. Da, prošle godine. On je kod vas gostovao možda nekih mesec ili dva pre nego što... Tako je nešto, upokojio. Da. Kako je izgledao zadnji susret sa profesorom? Pa zadnji susret nije ništa slutio na to, zato što je on već prebrodio bio jednu krizicu i krenuo je da se oporavlja, da opet bude samostalan i bio je neobično vedar i raspoložen. Mi smo pravili plan i program za narednu sezonu, ja sam mu doneo knjige te naše zajedničke koje smo objavljivali. E, čak smo dogovarali jedan susret i snimanje emisije. Međutim, on me pozvao samo telefonom i kaže, Aleksandre, ponovo se ne osjećam dobro i morat ću ponovo malo da napravim pauzu. Tako, usledio je posle samo još jedan razgovor telefonom i to je to. I, da, taj rođendan, praktično, eto, večito ću naravno pamtiti, jer će to zapravo biti svaki put i pomen i njegova godišnjica. Ne bi da ulazim u sada te neke razloge zašto to i kako, ali eto, tako se desilo, ali neke stvari sam imao osjećaj da mu nisam dovoljno rekao. Iako je on bio čovek zaista apsolutno skroman, gde nije voleo da sluša preterano te hvalospeve o njemu. Čak mi je ispričao jednom da je na nekoj promociji govorio jedan njegov kolega koji ga je hvalio sve vreme, kada je došao red na njega, on je rekao, ko drugog hvali, sebe hvali. Ja kažem, pa niste valjda to javno tako kaže, rekao sam. Preko, kako ste mogli, mislim, pa nemoguće da ne postoji neki način i mera ako osjećate iskrenu zahvalnost i poštovanje da to iskažete. Pa kaže, pravu reč ste rekli. Pa mera u svemu, ima i meru u svemu. I ništa suviše. Kaže, to su dve najznačajnije uputstva koje su data čoveku, upisana još na Delfinskom proročištu. Ali kao da mu ipak nisam dovoljno rekao hvala, jer zaista od trenutka kad sam njega sreo u mom životu, apsolutno ništa nije bilo isto. Kao da su počela se otvaraju neka vrata za koje nisam ni znao da postoje. A on je to učinio, dakle, njegovim autoritetom, njegovom ljubavlju, gde mi je upravo to pružao, slobodu i ljubav. Nikad on meni nije rekao ovako ćemo, onako ćemo, pročitajte to i to. Uvek sam ja pitao njega i u tih prvih nekoliko serijala. To mi je uvek bila i praksa, da vidimo neke teme koje ne smemo da zaobiđemo, jer bi to onda bio veliki promašaj. Ali mi je uvek puštao tu slobodu. I on je dokaz da se i umali dobrota mogu beskrajno razvijati. Ali bitno je da to bude, da kažemo, po nekim jednakim, kažemo, koracima. Pa jeste, zato što to je Patrijarh Pavle najbolje rastumačio. Kaže, dobrota je slepa i njoj je potreban um da je vodi.
A s druge strane, um je hladan i ako se samo on razvija, on može da se pretvori u zloću. I nije ni čudo to što se u pravoslavlju kao da postoji neki otpor mali prema znanju, ali to znanje koje nadima, e sad, tako se baš kaže, šta se nadima? Pa nadima se naš ego. I onda imamo brojne intelektualce koji su prepametni, koji imaju enciklopedijsko znanje, ali su čovekomrsci, mizantropi, sa visine gledaju na ljude kao da su oni, ne znam, neka viša vrsta. Zato je neophodna dobrota. I dobrota je potrebna uopšte za nauku. Vidimo da je nauka ipak krenula u krivom smeru. Ne znam, 90% celokupnog budžeta u svetu se ulaže zapravo u vojnu industriju. Pa da li je moguće da je to najpotrebnije čoveku danas? Inače, da kažem za akademika Jerotića, ja mislim da ste to i vi iznali, tu informaciju, da on nije uzimao novac za knjige. Ne. Nije uzimao ni za šta. Ni za jedno predavanje, ni za jednu svoju knjigu. Sve to ide zadužbini, evo sad, i za života njegovog i sada. Mogu eto isto da podelim sa vama nekoliko anegdota. Ja sam Draganu Milićević zamolio, pošto on bio gost domaćin prve dve sezone, da obezbedimo neki honorar za njega. Ona je to prihvatila. Mislim da su tad bile marke ili evri, da je to bilo nekih 300 evra ili maraka. To je tad bila jedna pristojna plata, da kažemo. I on je zamolio, kaže, dobro, to ćemo onda na kraju sezone. Skupite vi to i na kraju sezone uplatite. I ja sam rekao, evo, završila se sezona, dajte žiro račun. I on je krenuo da mi diktira neki broj. Ja kažem, a gde vam je ta banka? Banka je ta i ta. Dobro, rekao, adresa, evo, kaže, ne. Adresa je Manastir Devič. Kaže, znate, Aleksandre, oni su u jako teškoj situaciji. Oni, ne znam koliko u prečniku, koliko kilometara, nema srpskog življa, Albanci upadaju tamo i prave haos. To je anegdota broj jedan. Anegdota broj dva, kad sam bio kod njega, pripremali se za neku epizodu, video sam da, inače, njegova soba je sva bila u knjigama, sa svih strana to su knjige, znači od poda do plafona, biblioteka. A i ovako, pored sve gomile knjiga, nema mesta da stane na police. Ali na jednom kanabetu, jedna predivna slika nekog naivnog autora. I ja sam se zagledao tu sliku i sam volim naivno slikarstvo. I negde, u jednom trenutku ja ga pitam, pa što ste, profesore, stavili ovu sliku ovde? Jer želite malo bolje da je posmatrate? Kaže, ne, kaže, želim da je prodam. Pa reku, zašto prodajete? Pa kaže, znate, moje kumče nema novac da upiše godinu na fakultetu, pa evo doći je, kaže, neki kupac. Dakle, on sve što je imao, on je davao onima kojima je više potrebno. Mislim da je živeo samo od svoje penzije i to što akademija mu je davala. Mislim da i to je čak odvajao i od toga delio, što naravno nikome nije pričao, eto ja sam slučajno bio svedok toga da je pomogao, a znam još na desetine sličnih stvari. Dakle, eto jednog putokaza, iako je sebe smatrao sebičnim čovekom. Zamislite, da mi je to jednom rekao, kad sam ga pitao šta smatrate vašim manom, pa kaže, to malo, da volim kao da čuvam za sebe. To opet govori koliko je zapravo bio, po mom mišljenju, sveti čovek. Kad sam jednog teologa pitao šta to znači sveti čovek, on kaže, sveti čovek ima jednu široku perspektivu o sebi. S jedne strane, iskreno, ali stvarno najdublje vidi koliko je blizak životinji. Ali sa druge strane, ima i jednu veru i nadu da to neće biti trajno stanje, već da on može da ide i putem ljubavi. Ali to je jedno antinomično, to je možda čak specifično za pravoslavlje. Po meni to nimalo nije bolesno, ali jeste jedna klackalica, jedna ravnoteža koja nudi harmoniju i nudi zdravlje.
drži svoj um u adu i ne očajava, i to je ono starac Silvan. E, personifikacija toga bio je Vladeta Jerotić. A i vi ste, Aleksandre, eto, imali zaista fenomenalnog sagovornika. Takođe i suočili se sa onim što smo pričali na početku razgovora, dakle, svim tim, aj kažemo, nekim lošim stvarima. Kako se vi sad, kažemo, organizujete i šta možemo da očekujemo novo od serijala Agape? Pa, eto, kažem, ja sam zadovoljan kako je to krenulo od kako sam privatnik. Možete da očekujete sve ono što je bilo i do sada. Voleo bih da nekako to sve unapredim, možda najviše čak u vizuelnom smislu i, ajde kažemo, i sadržinski, jer malo sam osujećen, jer ne mogu da pustim nijednu fotografiju, ne mogu da pustim nijedan insert iz filma, iz pozorišne predstave, neku kompoziciju, jer samo stižu onda tužbe i to treba sve plaćati. E, za to je potrebna opet podrška nekih ili sponzora ili vidjet ćemo, sad sam aplicirao na ovim konkursima, da li će to dati rezultata, to će mi onda pomoći da napredujem, a ovako, eto, samo molim Boga da me upoznaje sa svim tim prekrasnim ljudima koje mi imamo i da, eto, oni na neki način nam budu i uzor i putokaz da i mi možemo biti plemeniti i dobri. Eto, i mi imamo slične, da kažemo, izazove, kao i vi. Šta mislite generalno o Balkan Info? Balkan Info je jedan stvarno medijski fenomen i dokaz da, eto, na jednom malom prostoru, ako postoji ljubav i znanje, da su bukvalno čuda moguće. Evo, iz perspektive kad ste počeli, da li ste mogli da zamislite da to može ovako da izgleda, steknete takvu popularnost i da imate slobodu. Znači, to je kao onaj dečak iz Rubljova. Mislim da ni sami niste bili svesni toga, gotovo sam siguran, ali ako imate komponente, te zagrejanosti, da radiš nešto čestito, pošteno i da to želiš onda da podeliš sa drugima, da će se sigurno otvarati neka vrata. Eto, Balkan Info je uspeo to da poziva respektabilne goste. Dobro, vi malo više imate ove političke teme i tu stalno brusite tu oštricu i treba da postoji jedan korektiv društva, da je sreće da vlast sve više traži takve sadržaje, jer je to jedan korektiv društva koji je neophodan. Ne može vlast da bude svevideća, već upravo treba da uzme pod mišku medije i da kaže, ajde, idemo zajedno u jedan najznačajniji proces, a to je proces poboljšanja društva. Hvala vam na ovim lepim rečima. I eto, možda eto za kraj, ovo što ste govorili, da je profesor Jerotić govorio, dakle, da treba biti mudar kao zmija, bezazlen kao golub. Pa, kućemo više od toga, mislim. To su reči za sva vremena koje nam je Gospod Isus Hristos dao, i ako stvarno verujemo da to tako može da bude, i mi ćemo se u takve ljude pretvoriti. Ne moramo dostići visine Vladete Jerotića, ali svako u svom segmentu sigurno može da da najbolje od sebe, a daće ga tako ako veruje da to što radi, radi za večnost. Zamislite to da evo sada mi radimo ovu emisiju i da damo sve od sebe i da kažemo evo, ovo je dostojno da ide u večnost. Nadamo se da jeste, da. Hvala vam mnogo, Aleksandre, i puno podrške za Agape i za vas od Balkan Info. Hvala, i ja vama želim jednu dugu, dugu budućnost koja će nastaviti u ovom pravcu kako ste krenuli. Hvala vam puno. Poštovani gledaoci, bila je ova emisija intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.